Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim na pijaci Skadarlije, ili kako se popularno naziva Bajloni pijaca. I hajde zajedno da vidimo šta su nam proizvođači sve lepo, sveže, ali prije svega zdravo pripremili za danas. Uživajte u minutima koji slede. Kada dođem na ovu divnu pijacu, onda definitivno moram da posetim Bakamaru, jer svaki džem koji vidite otprilike na ovoj pijaci je od isključivo njenog voća i znam, svi vas hvale ovde na pijaci. Kako ste? Dobar dan. Dobro sam, dobro sam. Uvek nasmejani? Pa moramo, šta će, kad sa omladinom radimo, sa omladinom se družimo, mora bude nasmejan. Dobro, kada pričamo o ovoj pijaci, ova pijaca je za vas pod kojim nazivom? Kako se za vas ova pijaca zove? Skadarlija ili Bajlija? Skadarlija. Ja sam počela pre 50 godina na Skadarliji. Svaka čast. I evo, još uvek prodajem. Svaka vama čast. I čak sam dobila i šampion pijace, ali ne kačim tu titulu. Što se ne hvalite, Bakamaru? Eto, pa ne, šta ću. Dobro, mi vas hvalimo, znaju svi gledalci. Znaju, znaju, sreću. Kod meni dolaze, kupuju sa svih strana, od svugde dolaze i tako da. Sa kojih strana sve kupuju? Da, dolaze i iz Zemuna, i Voždovac, i Đeram, i od svugde dolaze. Jer bar mi kažu mušterije. Dobro, voće je prvoklasno, moramo to da kažemo. Zna se sa čim se prska, to je najglavnije, zbog dece. Tačnije, tretira, pazimo, vodimo računa, imate zaštitara, je li tako? Ja prodajem za vrtiće, deci, breskve naročito, i tako da mi to strogo vodimo računa. Jeste na to posebno ponosni? Pa jesam, na decu. Kad prođu, ja im ispoklanjam. Svakom po bresku, oni zadovoljni, pevaju mi pesmicu i tako. Evo, gospođa nije mogla ni da se snađe, nismo joj dali kesu, samo se, ona se sama snalazi, kupuje nektarine. Znaju oni cene, znaju oni. To stalna mušterija? Jeste. Svakodnevno kupuje. Mnogo ima, da. Mnogo stalnih mušterija i neće da kupu kod preprodavaca, nego dođu kod mene. I koliko je sada breskva? Evo da izmerimo. 200 dinara kilo. 200 dinara, da li ću ja da se snađem ovde bakar? Kako nećeš, ti možda prodaješ. 130. Ne, ove sam uzela. A 250. Poštena gospođa. 170 za vas. Izvoli. 170. A pa dobro, i da smo prodali po jeftinoj cijeni. Pa ništa ne bi propali. Ma ne. I da poklonimo nešto, pa ništa. Ne vole sada breskve. Generalno breskve je sada malo, tačnije nektarina, malo jača cena. Sad će da počne. Pa šta? Možemo kesu samo jednu, gospođo. Nije jača. Nije jača cena. Evo, imaju i sa one strane kese, nego još nisu navikle. Znaš, okačim ja njima sa svih strana. Nije jača cena, jer iz uvoza je bila do skoro 500 dinara. I kupovali su. I kupovali. A ove sad naše domaće, ili kupuju? Pa kupuju. Evo, danas i juče zadovoljna sam sa kupovinom, stvarno. Sad će počne i čupava breskva, sad će sve, tako da svakog dana bit ćemo tu. Prvo dođe nektarina, pa onda čupava? Pa prvo čupava, ali mi smo povadili. To su stare sorte koje su već ostarile, a ne sadimo mlade, i tako da nam je ove godine prvo nektarina. Dajte, ja ću vam izmeriti. Koliko košta ova? 250? Ta je 200. 140 za vas, izvolite. Mogu ja ovde s vama da radim? Može, svaki da dođeš subotom i nedeljom, što da ne. Da vam pomogne. Sigurno. Koliko ste prodali od jutra, jeste zadovoljni? Pa, znaš koliko sam prodala? Samo 200 kila nektarina, možda i više. I prodala sam 60 gajbi jagoda. Po 6 kila, 360 kila i eto. Zadovoljni? Vidi se osmeh na vašem. Jesam. Ovo je gospođa isto stalna mušterija, pretpostavljam? Jeste. Sve su to moje mušterije. I svakog dana kupuju. Ili ima nekih poznatih koji dolaze ovde na pijacu? Dolaze. Pa dolazu mi pevači i s nekim. Puno njih ima, ali ovih glumaca, ali ja to slabo poznajem. Aha, ni ne osvrćate se. Ma, ne mogu. Jel ova breskva 200 dinara? 200. 140 za vas, izvolite. Vidimo, to su naše stalne mušterije, samo vi vratite kusur, jer stalno dolazite ovde na ovu divnu pijacu. Da. Zbog čega? Domaći proizvod. Imaju divne kruške. I kod nje kupujete? Da. Imate lepo cveće, prelepo vam je.
Hvala vam puno. Prijatan dan. Vidimo, mušterije su zaista sjajne. Su zadovoljne. Imamo kruške, imamo kajsije, imamo šljive. Jedino trešnju što nemamo, a i to sad moguće da ovi mlađi posade, ali baba neće prodavati. Što nećete da prodate? Ne mogu, pa dosta sam prodavala, nek prodaju mlađi. Je li ima nekog ko dođe na pijacu, stane umjesto vas, ali neće da kupe od njih, nego hoće... Neće, tražu men. De, baba, ja kažem, kad umre moram sliku da im nakačim tu pa da bude... Neće to da se desi sigurno. Bakamaro, da vas pitam, da li pravite neke džemove slatka? Pravili smo džem od jagode i slatko od jagode. A od ovoga pravimo kompote s jeseni. Hoćete da mi kažete jedan lep recept za kompot? Za kompot? Pa ništa posebno. Na 10 litara vode, 3 kg šećera provrim i onda iseckam u tegle bresku. Znaš, na komade i kad bude, prelijem sa tim sirupom hladnim, zaviju se tegle, voda, malo se prokrčka, pasterizuje, stoji 5-6 godina. Dobro, pretpostavljam da ne možda toliko stoji koliko je lepo. Pojedemo mi, pa to je, ali može da stoji bez ikakvih konzervanasa. Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u Savet nutricioniste. Tatjana, dobar dan. Danas pričamo o posebnoj temi. Kada kažem posebna tema, onda definitivno uvek pomislim na decu, ali danas smo približno tu. U pitanju su naše drage trudnice. Tako je, i meni je, dobar dan Tamara, i meni je ovo jako draga tema i jako važna tema o kojoj moramo da brinemo na vreme. Kada govorimo o ishrani trudnica, ja volim često da kažem da ona počinje u stvari još pre trudnoće. Kad god je to moguće, ukoliko žena planira trudnoću, trebalo bi na vreme da krene da se preispita da li se pravilno hrani, jer ishrana još pre trudnoće znatno može da utiče i na sam tok trudnoće, na ishod porođaja, na zdravlje deteta i na zdravlje same mame. Važno je znati da ishrana treba da bude izbalansirana, da uključuje sve grupe namirnica, pravilna ishrana podrazumeva i pravilni način spremanja hrane, dovoljan unos tečnosti i kao dodatak tome kretanje. Napomenula bih da se često ne zna tačno koji su parametri, koje su u stvari preporuke za dodavanje težine u trudnoći. Najnovije standardi preporučuju upravljanje na osnovu težine trudnice pre samog začeća. Ukoliko je ona bila normalno uhranjena, preporuka za dodavanje težine u toku trudnoće je od 10 do 15 kg za celu trudnoću. Ukoliko je bila podhranjena, što znači da joj body mass indeks bio ispod 18,5 pre začeća, može se dozvoliti nešto veće dodavanje telesne težine, čak 13 do 18 kg i čak se i preporučuje. Dok trudnice sa prekomernom težinom treba da vode računa o dodatku i maksimalno je to 11 kg, od 6 do 11. Kada govorimo o gojaznim trudnicama, tu nema mnogo jasnih preporuka, ali moram da napomenem da redukcija težine tokom trudnoće se nikako ne preporučuje, zato što prilikom gubitka težine, prilikom razlaganja masti, dolazi do produkcije štetnih materija koji mogu loše da utiču na fetus. Ta trudnica sigurno treba da bude dobro vođena, treba da stalno dolazi na kontrolu telesne težine, da vodi računa šta jede, ali ne treba da ima redukciju na dijetu. Minimalna kalorijski unos treba da je negde oko 1800 kilokalorija.
Važno je napomenuti, naravno, u toku trudnoće je povećana energetska potreba, ali ne ono što se nekad mislilo da trudnica treba da jede za dvoje, taj mit smo odavno prevazišli, nadam se. Povećavaju se na izrazito potrebe u toku drugog i trećeg tromesečja. Tako da u drugom tromesečju nekih 350 kilokalorija više, dok u trećem tromesečju oko 500 kilokalorija više nego uobičajeno što bi ta žena da nije trudna trebala da unese. Povećana je potreba za belančevinama, naročito u trećem tromesečju, oko 20 grama belančevina više nego uobičajeno. I kada se radi o blizanačkoj trudnoći, praktično se duplira ta količina, znači još nekih 20 do 25 za dodatni plod. Napomenula bi da je povećana potreba oko 15% za svim vitaminima i mineralima, ali bih podvukla i naglasila da su najveći rizici po pitanju gvožđa i folne kiseline što se tiče vitamina. Nažalost, teško se nadoknađuju samo hranom i najčešće se trudnicama daje neki preparat za trudnice. Što se tiče problematike, odnosno komplikacije u toku trudnoće, napomenula bih da je najčešća komplikacija gestacijski dijabetes, znači šećerna bolest u toku trudnoće. Postoje strogi parametri kako se utvrđuje. Rizične grupe su gojazne trudnice, trudnice preko 35 godina starosti, trudnice koje imaju problema, odnosno koje su imale problema u prethodnim trudnoćama ili su već imale dijabetes ili su imale recimo deca sa prekomernom težinom na porođaju u prethodnim trudnoćama, isto su faktor rizika za gestacijski dijabetes u sledećoj trudnoći. One bi posebno trebali da se kontrolišu i ukoliko se već dijagnostikuje, ja bih samo napomenula da ta trudnica treba da ima jelovnik kao što bi imao neki dijabetičar, da treba da dobije jasne medicinske preporuke kako da se hrani i da često kontroliše glikemiju toku dana, čak do 4 puta posle svakog obroka i da sve te izveštaje napismeno daje svom endokrinologu i ginekologu koji je prati. Naravno, može da se obrati nutricionisti za izradu jelovnika koji treba bude precizan i jasan. Spomenuli ste, tretira se na pravilan način. Šta to znači, evo, za sve koji žele da počnu da se bave proizvodnjom? Dever mi je završio poljoprivredni fakultet za voćarstvo. Svaka mu čast. I on, njegovi sinovi i moj muž rade po njegovim receptu. Ostalo je da nikad, jer svi što dolaze da uzorak voća, oni uzimaju od mene uzorak, ne od preprodavaca, zato što znaju uvek na ovoj pijaci da je moje voće zdravo za jelo. Nama deca mala idu po voću, beru i jedu. Nikad... Znači sad kad se isključi kamera ja mogu bez da operem? Bez, ne treba da pereš, da jedeš. Evo pitaj tu Uroša i koji... Komšije sve kupuju, jedu. Evo, pozdravlja vas i komšije. I Uroš, jede, ne pere ništa. Jel jedete? Jedem, ne perem ništa. Evo, što vam je omiljeno od bakamara, od voća? Pa sve. Sve. Breskva ima jedna koja najviše volim. Aha, posebna sorta neka. Da, posebna. Aha, to je unutra meso žuto ili... Žuto, to je čupava breska. Šta vi kažete, bakamara ovde najpopularnija? Najpopularnija, pun pogodak. Dobro, i on verovatno dobije neke mušterije od vas. Kako da ne dobije? Kupe nešto i kod vas, tako. Divno. Ponudim i zelenišom i oni kupe. Dobro, je li više kupuju zeleniš ili voće? Pa dobro, sad kad počne to oni kupuju. Odmah i kaže, to su moja deca, sve ovo tu okrug, sve moja deca prodaju zeleniše. Pa sve moja deca jedu. Ja nosim non stop kuću, oni jedu, deca. Deca vaše jedu. Da, nikad ništa, znači nije ni... Ništa, to je sigurno. Nema nikakvih problema za to.
Sad kad pričamo o sortama breskvi, šta nas sve od sorti očekuje? Da li imamo neke ljude koji dođu i kažu neću žuta unutra, hoću bela unutra? Ima specijalno, čekaju gloriju, breskvu, onu crveno, bordo boje. Jedino mi što je još imamo, to neće niko. Pa onu poznu, najkasniju, što niko ne... Ono što se u oktobru predstavlja. E, da bome, to niko ne neguje. Pa ima dosta sorta koje mi još držimo stare. Eto. I ona sve pomaže u proizvodnji, iskreno. Pa sad Sinovac, Snajka, ja i muž, imamo radnicu koja radi izbeglica kod nas uvek i eto. Dobro, imate dosta pomagača. Iz kog ste kraja? Imamo jedno 17 hektara bresaka. Imate dosta hektara. Treba da se to uradi. Iz Begaljice kod Grocke. Najlepše voće dolazi iz Gročanskog kraja. Hoćete da se složite sa mnom? Neko kaže i Vojvođansko je, ali... Nije Gročanski kraj, je prodato sve. Oni nemaju malo voća. Sad je Begaljica i Brestovik najveći proizvođači. Ali Begaljica posebno. Mi samo stvarno voće imamo. Evo. I zadovoljni ste? Pa šta ćemo, zadovoljni smo. Od toga živimo, od toga smo zadovoljni. Pa dobro, vi se nikad bakamaro ne žalite. Nikad, pa šta da se žalimo? A uprava, jel slušaju svi ovde? Pa svi su dobri. Vaše želje? Jeste, dobri su prema meni, dobra sam i ja prema njima i tako. E sad, za sam kraj da pitam nešto. Da li dolaze ljudi sa cegerom na pijacu ili ipak traže ove plastične kese? Pa, možda jedno, dvoje, troje dolazu sa cegerom koji neće da u kesu, hoće da stavu tamo. To je sasvim mali broj. Apelujemo na naše drage gledalce da obavezno ponesu na pijacu ceger kako bi zaštitili našu životnu sredinu i našu okolinu. I još moram da kažem našim dragim gledalcima da jedino naše drage beogradske pijace mogu da nam garantuju da upravo ono što o svemu što pričamo danas, ali upravo ono što mogu da naglasim, bakamara je ovo voće brala juče. Vi ćete na tezgi kupiti voće i odneti ga kući za samo 24 sata, sveže. Eta. Ste juče brali ovo? Pa juče. Juče, po kiši. Po kiši ste brali? Pa posle stade kiša i evo da nas beru u čizmama. Ne može, blato je ogrom. Ali mora da se beru, će da truli. Bakamaru, ja vam se od srca zahvaljujem. Jedva čekam kada stignu one breskve. Pozne, da dođem, da vidimo kako izgleda ta breskva koja je broj jedan u Beogradu. Dolazit ćete vi i ranije. Hoću i tati. Dolazit ćeš kad god dođeš na vrat. Na vratić. I može da se poslužite. I poslužit ćemo se čim se ugase kamere. Vama se od srca zahvaljujemo. Želimo srećan rad, lepu prodaju, sreću u proizvodnji. Dolazili su kod nas i kući i na intervju i... Moći ćemo i mi, ako nas pozovete. Pa ne, pa Agro, koja televizija dolazi? Agro naša. Pa vaša, pa dolazila nam Nina. A Nina? Nina bila u voću, bila u jagodama. Pa su snimali. Pozdrav za Ninu Radulović, vama se zahvaljujemo od srca. Trebamo da se zahvalimo našim dragim gledaocima što su svakog jutra sa nama uz emisiju Ceger. Ne samo ujutru, nego gledate nas i u repriznom terminu. Hvala vam puno zbog toga. Još jednom da se zahvalimo i našim dragim proizvođačima i vama. Do sutra na nekoj drugoj pijaci ostanite s program naše televizije. Prijatno!